kad si rekao mu nema pojma da osjećaj. Ima medalje. Dajte mu zastavu! To! Može popraviti osjećaj. Ne odakle ja znam. Ajmo Darko. Idemo Darac. Ovo je bolje od seksa. Sa 13 i nešto je, 30 nešto. Idemo Darko. Ladies and gentlemen, please keep quiet. Bože dragi! Neki vas
比赛即将开始，请关注，保持安静。Vrati se! 我们可以看到中国选手朱文俊仍然带着坚定的步伐朝终点走来。请我们不要响起热烈掌声，送给中国运动员朱文俊。Idemo mlađo! Idemo mlađo! Idemo mlađo još bolje! 400米的比赛对我们运动员史阳消耗也是相当不少。裴主席站了起来。Šesti, Madrid šesti. Šesti, čovječe. I navalja na bilo strane. F12项决赛，最终的运动员成绩排名及积分。